će ponovo neko, kao i svake nedelje, nažalost, napustiti zadrugu. Ja sad prvo želim da vam kažem da budete vrlo pažljivi, da razmislite dobro koga želite da sačuvate u zadruzi i da glasate za onoga kog želite da sačuvate, jer, eto, nikada ne zna, nikad se ne zna šta tek može u narednim danima i nedeljama da se dešava kada je reč i o jednom i o drugom nominovanom zadrugaru, odnosno zadrugaru i zadrugarki. E, baš zbog toga, pa čini mi se, zato što na najbolji način mogu da nam kažu ono najlepše i svoje utiske o svojim najmilijima, tu su večeras, pa hajde da krenemo. Podrška žutog, majka Leposava i otac Predrag, dobroveče, dobrodošli. A tu je i Zoran Ćumura, najbolji drug, baby doll. Inače, naš pozitiv frizer i bebicin frizer, je li tako? Dobroveče. Hvala što ste me zvali. Da, pa moram da kažem tako, je. Prvo moram da vas pitam. Prvo ću pitati vas, da li ste iznenađeni što je žuti dobio više glasova od Nadežde i da li ste očekivali, pa ajde prvo da će biti nominovan ove nedelje? Pa očekivala sam da će biti nominovan, s obzirom da su deca sva iz Pinka, pevači, on nije pevač, nije u toj branši, znači ne bavi se muzikom, ne bavi se sličnim poslovima kao oni i to je normalno da će kolega da glasa za kolegu, a ne za žutoga. Ali negde su mnogi dolazili u konflikte sa Nadeždom i čak su komentarisali kako ona previše priča o svom privatnom životu i tako dalje, neosporni da su i Nadežda i žuti dobri, kao i mnogi naši zadrugari, naravno i bebi i tako dalje. Svako je od njih dobar na svoj način, ali dobro nekada. Svako je onako ponašao, su komentarisali mnogi i da je žuti i kada je pritrčao i Kiju pomoć i da je ovako stvarno dobar momak. Ja sve što sam čula je da je dobar dečko. Pa nekako, da li ste možda baš zato što bi Nadežda mogla da im bude negde, jer je, pa da kaže, medijska ličnost i već znaju je kao pevačicu, da baš zato eliminišu negde konkurenciju i da negde zadrže žutog u samom startu. Pa mogli su, ali ipak nisu. Samo zbog, svi su rekli da je dobar čovek. U stvari to je on, kakav je unutra, takav je i napolju. I jel jeste? Isti takav, verujte. E, pa sjajno. Pričat ćemo i o onome što se dešavalo kada je ušao žuti. Kažu negde, i vi, dragi gledalci, pišete o tome, kad god neko novi uđe, onda mislite odmah da će taj, jer ga nekako vi najmanje poznajete, da će već prve nedelje ispasti. Žuti je ušao kada i Đomlopa namera. Međutim, odoleo je par nedelja tome da bude nominovan. Čak nije imao najmanje glasova publike. Nekako ipak se pokazao kako treba. Razgovarat ćemo o tome i nekim onoj ljubavi na početku, da što je moglo da bude, da li je bilo. Zoki, da li te iznenadilo što je baš bebi dobila najmanje glasova publike? Pa jeste, ali mislim da ona malo i ovog puta nije ušla onako u punom svom elanu, jer ona nešto, mama je bila bolesna, i ona mislim tako da je na pola sama sa sobom, tako da koliko ja nisam nešto puno propratio, ali vidim da nije ona u njenom punom onom izdanju, sjanju, zazezanje i to. Kako je bebi? Mi znamo, naravno, kroz njenu karijeru celo, ona neko ko se poštuje, kome se dive, koje ne mogu, mislim, sve što bih rekla, stvarno svaka lepa reč mi zvuči nekako mala kad treba da se opiše bebi dobro u tom umetničkom smislu. Pa ja sam imao tu sreću, mislim, ja kad sam bio mali, ja sam nju kao baš obožavao, ona je tako bila već kao uveliko zvezda, da kao prosto nekako se u životu upoznamo kroz posao i da postanemo stvarno najbolji prijatelj. Nje stvarno može čovjek jako puno da nauči. Mislim, svako od nas ima svoje neke bubice. Beskreno je zabavna, što je ono kao meni u životu negde jako bitno i jako dobar prijatelj, ono kao u smislu i da te posavetuje kad može pomogne i ne treba da i tražiš pomoć, eto prosto je tu za tebe, ono non stop, koga stvarno zgoti. Sad ona, naravno, kroz njenu karijeru, jako puno se ona prešla u životu s nekim ljudima, tako da je vrlo... Negdje i oprezna možda. Da, vrlo je onako, ima slojeve prijatelja, ali ja kapiram da kogod se iole bavi malo javnim poslom, da se 1000 puta isto tako opeko, pa onda prosto svi mi negde imamo 10 slojeva ljudi s kojima se družuje, s kojima se vidiš, ko su ti kućni, ko su ti bliski prijatelji.
Tako i ona, mislim, prosto funkcioniše tako. Pričat ćemo o tim prvim danima kada su ušli i Žuti i Baby Doll, ali ja prvo moram pre toga da te pitam, kada je Baby Doll bila u žiriju za Drugovizije. Bio sam s njom tu. Jel da? Ej, pa šta ti je rekla kad ste se ili vraćali kući iz studija ili kakvi su bili utisci, s obzirom da smo mi razgovarale kada smo bile u šminkernici, ali da ona kada sam je pitala, naravno pred njen ulazak, kada sam je pitala ovde u studiju kojoj se dopada, a kojoj se možda ne dopada, negdje ipak nije želela. Pa da se ogreši, barem javno, ili da kaže za neki loši utisak. Pa ne, zato što su se mi vraćali sa Zoricom Marković, isti vozač nek se vozio. Mislim, prosto one su obe... Ja sam sad malo bio u studiju, malo gledao, malo nisam, pošto mi je kao predugo trebalo, pa mi baš mrzalo gledam sve. Ali prosto obe su za tog dečka Slobu rekli da je on kao u suštini... Da je Miljana trebala da kao u smislu pobedi, što je napravila šou, ali da je suštinski super što on pobedio, jer dečko je to otpevao, što je pevao. Mislim da je ipak on prevagnuo. Ali da li ti je rekla možda, da li ti je pominjala neke za drugare, da joj je posebno simpatičan neko ili da je neko manje simpatičan, da? Jeste, da je manje simpatičan. Ko je bio manje simpatičan? Jackson. Jackson, da. Ja moram da kažem, nešto u tom smislu rekla, ali čisto zbog načina na koji je interpretirao Čolinu pesmu. Ali ja i dalje nisam skapirao tačno zbog čega to. Ne, to je bilo i pre nego što je se to snimanje i desilo. Ona mi je nešto napomenula, ali je uopšte nešto kasnili su pa gore preslačenje. Da, da, da. Znaš kako je s njom. Tako da nisam baš to čuo, ali znam da je bilo u fazonu kao onog malog ću malo da napenalim. Dobro, pa i naši gledalci, pa ne može svako da vam se sviđa, jel tako? I vi kad gledate, neko vam je više simpatičan, neko manje, to je potpuno normalno i ljudski, ali znam da je mislila da nije treba, da je on, evo sad ću tako nekako da kažem, da je način na koji je interpretirao Čolinu pesmu, ona očekivala da će se možda više prebaciti u svoj žanr koji je hip-hop, negdje već ima onako muzički postav. Da, nije se njoj to svidalo, njoj se u stvari ne sviđa kako on peva. I onda je ona mislila da će on više to da izvede u nekom svom fazonu, ja sam ne znam što čovjek peva. Ali ona je prosto to mislila da neće pokušati da izimitira Čolu, pošto kao prosto... Prosto ne znam ko može. Pa, dobro, da. Tako da mislim da je to njoj najviše zasmetalo. Da li je Miljana bila simpatična, stvarno? Jer ona je bila onako malo šokirana, iznenađena. Ne, ona nije ni znala ko je to. Mislim, ona nije ni znala, ali ja kad smo došli tu, meni je već neko rekao kao nju će da imitira, ne znam, ta Miljana. I sad tu već postoje ti neki klipovi po Instagramu gde je Miljana ušla u anale sa svim tim. Ja to baš nisam ni prepratio, ali mislim, prosto mi uleti s vremena na vreme po društvenim mrežama i negde sam okvirno znao. Mislim da je devojka ono potpuno komična i da će to biti sigurno beskreno zabavno. Da, da, da. Ja sam to i rekao, ali nije ona skapirala do koje mere će to da prosto ima, koju dimenziju će dobiti. Da, i kakvim je utisnjima bila? Nešto se pitam, kada je Baby ušla, naravno u prvom momentu svi su bili puni poštovanja, sad je prva svađa koja se negde dogodila, u stvari bila sa Miljanom i to je bilo, da li je bilo to prve večeri, druge, kada je Baby ušla, nemojte mi držati za reč, znate na što mislim. Kada je Baby rekla Miljani da je pozamirila neke naočare, pa je Miljana... Nisi propratio. E, ono što se dogodilo je da je Baby rekla traži neke naočare da je vrati, ali Miljana u stvari su u onom gužvi i frci koja je inače, koja je tako vlada, i onom haosu koji je u našoj zadruzi, da nije bila sigurna i Miljana rekla ne, pa nisam uzela tebe nego od Nadežde. Međutim, onda se dogodilo to da je Miljana razgovarala sa Saškom, koja sa Baby nije dobra još od Farme. E, to sam nešto video da su se njih dve nešto pokačile, to sam malo ukačio. Jesi li se bojao, ajde, pošto tu svađu nisi gledao, da li si se plašio kada je ulazila Baby da će doći do novih većih konflikata s obzirom da su to... Sa Saškom, da. Pa ne, zato što Baby, mislim, to uopšte ne zanima u životu. Mislim, ona je to žena zaboravila, kao, ali prosto očigledno Saška nije. Ja kad sam bio i kad je bilo isto ovako izbacivanje u Farmi, tad je baš bio taj konflikt i baš je bio suprug od Saške i Karan, bili su ovako zajedno isto u studiju. Stvarno? Da, on je čovjek ubeđen da je
DB platio bebi dol da ubije Sašku Karan. Mislim, oni to pričaju šminkernici. Ja mislim se kao bi u fazonu kao čekao ovo ozbiljno, jer se mislio da se čovjek suštini kao šalio. Ali u principu... Možda se šalio stvar. Ne, ne, nije. On je to ozbiljno. Tako da mi smo se posle... Mislim, to me prosto smijeli. Mislim, bebi je tela napravi šalu. Mislim, bebi nije sigurno uzela skalpel i seče nekog namerno. Da, mislim da to svako prosto zna. Ona nije prosto taj tip nasilni. Da. E, hajde da pogledamo jednu simpatičnu situaciju od pre neki dan. Akteri su Miki